dobroveče, dobroveče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je danas uspjela da istrči ceo polumaraton zadovoljstva od 5 km. Ali smo 3 prepešačili i 2 izblejali. Realno, baš nas briga za trčanje. Hteli smo samo da vidimo uživo Sinišu Malog i da ga pitamo nešto, jer se bliži godišnica nečega. Nažalost, nismo uspjeli da ga uhvatimo na maratonu, naime, ili je suviše brz, ili je suviše mali. Ili je trčao sa fantomkicom. Dobrodošli u 24 km.